Ne, Oskar, pred vama su osnove za pice, a iza vas je krug koji treba zavrteti. Proizvod koji vam pokaže krug morate staviti na testo. Oskar je dobio pečurke. Ja mrzim pečurke, Tina sad ti. Laži, šta ću ja dobiti? Wow, to je ukusna i slatka banana. Baš mi se posrećilo. Kora mi nije potrebna. Hej, ja nisam smeće. Ja, izvini, Oskar, ja nisam te primijetila. Što se ljutiš? To je samo kora. Dakle, vreme je da stavim punjenje. Mislim da mi treba još banana. I još. Sad je super. Jel da, Oskare? Joj, izvini još jednom. Dobro, Tina. Setit ću ti se svega. Dakle, vreme je da probam šta sam napravila. O, da, baš je lepa. Jo, i meni se jede pizza sa bananom. Oduzet ću od Tine. Neće dati. Jo. Hvatam to. Znači, htjel si da pojedeš moju picu? Kako da ne? Hajde, stavljaj pečurke i jedi. Prokletstvo. Ne podnosim pečurke. Tina, skloni se sa svojom lepom picom. Prvi put ću da jedem takvu picu. O, baš je ukusno. Poješću sve. Jao, prelepo. Što? Crv? Nadam se da nisam pojeo crva. Jao. Ipak, pizza sa pečurkama je grozna. Hoće da počne? Oskar hoće? Hajde. Baš nas zanima šta ćeš dobiti. Dakle, Oskar je dobio hranu za mačke. Nisam znala da je Oskar ime za mačke. Jedva čekam da vidim kako ćeš jesti to. A šta je kod mene? Opet nešto lepo. Šarene žele bombone. Oskare, ti počinješ? Nećeš? Dobro, onda ću ja. Jao, ove bombone su prelepe. Jao, lepota. Izgleda ekstra, zar ne? Jeste. I ja volim ove bombone. Mogu li da uzmem jednu? Oskare, nemoj krasti moju hranu. Skloni ruke, lopove. Ali samo jednu. Pa dobro, ne treba mi tvoje bombone. Tako je, ne trebaju ti. Sad ću probati svoju picu. Pitam se kakav je ukus. Ekstra. Oduševljena sam. Šta je, Oskare? Neću ti dati. Imaš svoju hranu. Pa dobro, sad ću pojesti to. Možda to i nije tako loše kao što mislim. I još ćeš me moliti da ti dam da probaš. Ajoj, kako smrdi, fuj. Znači, hoćeš da vidiš kako jedem to? Dobro, gledaj. Izgleda užasno. Okej, sad ću da probam. Fuj, kao da mi je mačka ustima. To je odvratno. Kako mačke mogu da jedu, to ne razumem. Smislio sam nešto. Jao, Tina, nešto nije u redu sa mnom. Tina, osjećam se čudno. Jao. Ja sam mačka, Oskare. Sad ću te ogrebati. Poverovala si. Sad ću pojesti njenu picu. Kako sam pametan. Ko će da počne? Oskare, gde si krenuo? Devojke imaju prednost. Ne, hajde da igramo, pa pitka nama kaže da bi sve bilo pošteno. Hajde, Oskare. Pobedio si, pa dobro. Uvek pobeđujem u ovoj igri. To, konačno sam dobio nešto lepo, šlag. Obožavam ga. Tina, sad ti. Možda će se i tebi posrećiti. Sad ćemo da vidimo. Što? Nemoguće, pena za brijanje, prokletstvo. Gotovo, sreća te napustila. Jadna ti. U redu, vreme je da počnem da ukrašavam svoju picu. O da, treba što više šlaga. Sad ću probati. Cool. Joj, blagostinu, tako uživa. Da, baš mi se posrećilo. Pizza sa šlagom je nerealno ukusna. Želim još. Neverovatno. Šta je, Tina? Hoćeš šlag? Izvoli. Neću dati. To je moj šlag. Ti možeš samo da gledaš. Smislila sam nešto. Sad ću staviti penu za brijanje na njegovu picu.
Uopšte se ne razlikuje od šlaga. Jedva čekam da vidim kako će pojesti to. Što? Nema više. Prokletstvo. Ostalo mi još šlaga na pici. Sumnjivo. Mislio sam da sam već sve pojeo. Ali dobro, poješću to. Tina, ne smetaj mi. Jao, fuj. Jel se to šlag pokvario? To je pena za brijanje, Oskar. Hej, ti si trebala da jedeš to. U redu, pošto još nisi probala svoju penu, izvoli. Nadam se da ti se sviđa tvoja nova frizura. Nemoj to više raditi. Hajde, moraš pojesti tu penu, kreni. Dobro, sad ću probati. Čekaj, a gdje je pena? Nema više. Odlično. Oskare, žao mi je, ali nema više pene. U redu, probat ću malo. Pa nije loše. Poješću ovo pače. Oh, man! Dakle, ko počinje? Tina i Oskar žele zajedno, ali mora neko jedan. Tina je bila brža. Da vidimo šta je dobila. Jo, wasabi. Moje saučešće. Hajde da vidimo šta će biti kod Oskara. A Oskar je dobio... Wow, kobasicu, cool. A blago tebi. Awesome! Tina, ti počinješ? Pa kako to? Mrzim wasabi. Jako je ljud. Oskare, mogu li da preskočim u rundu? Nema šanse. Kako si bezobrazan? Okej, ja kad sam uradit ću to. Fuj, miris je odvratan. Mislim da će to biti dovoljno. Ne, sipaj više. Jo, dobro. Nadam se da ću preživjeti. Sad ću uvrnuti picu. Možda će mi tako biti lakše. Jo, to je užasno. Ali poješću sve. Yahoo! Jao, kako to radiš? O, ne. Počinjem da gorim. Oskare, sve mi gori unutra. Šta da radim? Pomozi mi. Hajde da ti začepimo usta. Možda će to pomoći. Jao, izgleda da će Tina sad pući. Oho, pizza je odletela. Kakav užas. Sad sam sva crna. Oskara, šta se smiješ? Bolje jedi svoju picu. Lako, ja ću imati ukusnu picu. Tina, skloni se što dalje od moje pice. Neću ti ništa dati. Okej, vreme da je probam. Wow, ekstra. To je bilo ludo ukusno. Cool. Nice. I još pače. I još jedno. O, da. Sve što je palo moje. A ovo ću uzeti sebi dok Oskar ne vidi. Hej, skloni svoje ruke. Sam ću sve pojesti. Ne treba mi tvoja pomoć. Tina, ne diraj moju picu. Moje i samo moja. Oskare, ali ja sam tvoja najbolja prijateljica. Moraš mi dati malo. Jao. Jao, izvini, nisam htjela, a lepo ti stoji. Daj mi to. Pa, bilo je zabavno, zar ne? Hoće biti nešto cool. Ti si prvini. Lako. Samo ne to. Nema šanse. Ne boj se, snaći ćeš se. Jao, ti baš znaš da ne govoriš. Ne podnosim bubašvabe. Fuj. Dobro, umočit ću ih u čokoladu. Možda će to pomoći. Jao, to i dalje izgleda odvratno. Fuj, jadan ja. Ovo je nerealno. Poješću to najbrže što mogu. Oh, no! Jao, kako su gadne. Bije, nemoguće. Kakav užas. Jadani, ti si moj heroj. Hvala, Suzy. Ideja. Mogu popiti čokoladu direktno iz fontane. Prelepo. Osjećam se ekstra. Hajde, Suzy, sad je tvoj red. Jao, tačno. Nadam se da će mi se posrećiti. A mogu li ja dobiti malo? Nema šanse, druže. Ova lizalica je samo za mene. Ćao, čao. Dakle, vreme je da je prelijem čokoladom. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. O, da, to je božanstveno. Blago tebi. Čekajte, i ja ću imati sreće. Suzy, da li je to tvoja mama? Gde je?
Poverovala je, kako je naivna. Ne vidim nikoga. Ej, Nik, šta je sa mojom lizalicom? Otkud ja znam? Ja nisam ništa jeo. Hajde, požuri. Dobro, gubitak nije veliki. O, lizalica je prelepa. Oduševljena sam. Ajoj, baš si smešna. Imaš čokoladu na usnama. O, hvala, a nisam primetila. Let's go! Papir, kamen, makaze. Hajde. Ja sam pobedila. To. Dakle, šta sam dobila? Što to tako smrdi? O ne, ovo je plavi sir. Uj. Jao, sad ću povratiti. Da, ovo je užasno. Nadam se da će čokolada sve popraviti. Uj, nije pomoglo. Dobro, nadam se da ukus nije toliko loš. Moje saučešće. Ne mogu ni da gledam to. Fuj. Kakav užas. Osjećam kako mi smrdi iz usta. Sad ću povratiti. Jadna. Opa! Blago meni. Kakav miris. Čokolada sigurno neće biti suvišna. Jedva čekam da probam to. Jao, izgleda nevjerovatno. Wow, a ukus je još bolji. Sir se odlično slaže sa čokoladom. Hoću ja malo. Hej, pazite, ja sam ninja. Vreme je da potopim svo oružje u čokoladu. Jao, to izgleda prelepo. Da, slažem se s tobom. To mora biti jako ukusno. Da, znao sam. Čokolada se tupi u ustima zajedno sa sirom. Odlično, zadovoljan sam. To je bilo cool. O, da. Sad sam ja prva. Šta je ovo? Wow, kakva lepota. To su lizalice. Obožavam ih. Kako je slatka i ukusna. A sa čokoladom će sigurno biti još ukusnija. O, kako sijaje čokolada. Neverovatno. Divno. Jao, blago Suzy. Hoću ja da probam. Odlično. A šta ako potopim odmah dve lizalice u čokoladu? To će biti cool. Odlično. Koju prvo da probam? Neka bude ova. I onako su obe slatke i hrskave. Super. To je pravi užitak. O, da. Jao, izvini Nik, potpuno sam zaboravila na tebe. Odlično, sad ja. Što? Pileće noge? Fuj, nemoj ni da me gledaš. Što je, moraš pasti to? Dobro, probat ću jednu. Fuj, izgleda grozno. Čak i sa čokoladom ova šapa izgleda odvratno. Jao, a ukus je još gori. Tu su samo koža i kosti. Gdje? I meni je već muka. Čekajte, došla mi ideja. Suzy, Što je, Nik? hoćeš ove šapice? Pogledaj kako su dobre. Da li si poludeo? Ajde, jedi. Dobro, nije uspelo. Okej, sad ću ih pojesti. Gdje? Ajoj. Jadan ja. To je odvratno. Okej, sad ću brzo to sve pojesti i zaboraviti na to. Uradio sam to. Jadan ti. 1, 2, 3. Otvaramo. O, obožavam hamburgere. A šta si ti dobio? Ja sam imao manje sreće. Imam hobotnicu. Fuj. A mogu li ja da počnem? Naravno. O, jedva čekam da probaj taj predivni hamburger. Pitam se, da li će biti ukusan sa čokoladom? Nikad nisam probala takvu kombinaciju. To je baš dobro. Stvarno. Da, ovo je divno. Cool, zadovoljna sam. Jao, zašto neko dobija sve, a neko dobija hobotnicu? Fuj, jako smrdi. Žao mi je, ali moraš je pojesti. A
Ajde, druže. Okej, šta da se radi? Jao, mamice, plašim se. Fuj, to je još gore nego što sam mislio. To je baš smešno. O, ideja. Moram to slikati za uspomenu. Hej, pusti me, Suzy. Smislio sam. Sad će uplašiti. Buu. Jo, Ne boj se, posljednja hobotnica je pojedena. Jesi li normalan? Ma daj, to je bilo zabavno. Jo? Ja sam pobedila. Ne, ja sam pobedio. To. Hajde da vidimo šta sam dobio. Opa, to je sladoled od jagode. Cool. Ajde, jedi ga već. Kako god kažeš. Uvek sam spreman za sladoled. Naročito sa čokoladom iz fontane. O, da. Jedva čekam. Jao, divno. Baš mi se sviđa. Lepota. Hej, to nije fair. Daj meni malo. Hej, već sam sve pojela. Imaš svoju hranu, Suzy. U redu. O, ne, ovo je sladoled sa brokolijem. Kako da jedem ovo? Nemam pojma, smisli nešto. Da li je ovo neka šala? Joj, kako smrdi. O, ideja. Moram da uzmem čašu i da sipam čokoladu unutra. Tako je. O, da. Čokolada je baš ukusna. Hej, zar nisi zaboravila nešto? Misliš na brokoli? Samo trenutak. Samo da sipam čokoladu. Da, tako je bolje. Odlično. Dobra ideja. Eto vidiš, završila sam. Sad ću da probam to. O ne, čokolada nije pomogla. Jadna ja. Strašno. Kako to može da jede? Ostalo još malo. O, pojela sam sve. Hajde, Tini. Nadam se da ću imati sreće. Šta? Ovo je žele od krastavaca. Jao, neko je poludeo. Neću to jesti. Hajde, Nik, moraš. Ti si muško. O, imam ideju. Šta si smislio? I ja ću uzeti posudu za čokoladu. Napuniti je čokoladom i politi žele. Tako je. Eto, sad izgleda mnogo bolje. Ovo mogu da probam. Nadam se da će biti ukusno. O ne, nažalost nije. O, čekajte, a šta ako uzmem jedan krastavac i umočim ga u čokoladu? Možda će to biti ukusno. Ne, to je loša ideja. Izvini, Suzy, ja odustajem. Kako da ne? Hajde, Nik, jedi. Jao, ovi krastavci su toliko odvratni. Fuj. Okej, ostalo još malo. Moram završiti s tim. Jedva sam to uradio. Hajde, Suzy, sad ti. Konačno, nadam se da sam ja dobila nešto ukusno. O, da, ovo je čips. Obožavam. Miris je ekstra. I ukus je dobar. Sad ću dodati malo čokolade. To je baš neobična kombinacija. O, sviđa mi se. Da, ovo je dobro. Blago, Suzy. Hoćeš meni ponuditi nešto? Kako da ne, ovo je samo za mene. Jao, jadan ja. Hej, Nik. Znaš šta? Ovo je za tebe. Što? Stvarno? Tako si dobra. Hvala puno, Suzy. Živeli. Živeli? Hajde da dodamo još čokolade. Ovo je najbolji dan u mom životu. Devojke, brzo skinite svoje poklopce. O, Julie je dobila lubenicu. Kako je lepa. A šta je kod Mije? O, to je crvena paprika. Nema sreće što je trouglasta. Mislim da bi trebalo da prva počne Mija, s obzirom da je njena hrana neprijatna. Dobro, nadam se da neće biti suviše ljuta. Probat ću malo. Ju, kako ovo odvratno. Ne mogu više, devojke. Dobro, poješću to. Jao, jadna ja. Šta? Šta mi se dešava? Unutra me sve peče.
Ne mogu da držim vatru u sebi. Moje ruke! O ne! Moja vafla izgorela! Gotovo! Zaustavit ću te uz pomoć lubenice. Tako je mnogo bolje. Je li sve u redu? Super! Dobila sam izgorelu vaflu. Morat ću da je probam. Fuj! Šta ste sada dobile? O, Mija ima tortu. Super! Čini se da ova okrugla borovnica savršeno odgovara Julie. Mija, prema pravilima moraš da joj daš borovnicu. Hajde, nisi valjda Cecija? Ostaje ti celo trouglasto pače torte. Sad će Mija dati Julie sve svoje okrugle borovnice. Mija, možeš li da paziš? Gotovo, sad ću te prebiti. Stani, ne smijemo se svađati u ovom izazovu. Mija, pojedi svoju tortu i nastavit ćemo izazov. A lako? Jao, tako je ukusna. Čak nisam ni mislila da torta može biti tako lepa. Super! Nisam ni iznenađena nekulturnošću Mije. Otvorit ću svoj tanjir. Šta sam dobila? O, pizza! Kako je super! Sad ću pojesti sve. Stanite, ovo nije vaša pizza. Ja ću je pojesti. Da li vi vidite ovo trouglasto pače? Treba da bude moje? Kako lepo miriše. Julie, izvini, ali sama se otkinula trouglasto pače. Sve je fair. Ja moram da pojedem ovaj komad. O, prelepo. Mislim da bi trebalo da pojedem i ostalu picu. Julie, pusti! Zar zaista misliš da ću ja tako lako pustiti celu picu? Ne može! O ne, moja ukusna pizza je pokvarena, ali ću je ipak pojesti. Hej, šta ste ovdje napravile? Osjećat ću se na vašu picu. Gotovo, sad je moje red da skinem poklopac. O, rezanci, cool! A Julie, izvini, malo sam preterala. Ne, moje rezanci, sve si razbila. I kako ću ih sada jesti? Dobro, otvorit ću i vidjeti. Jao, devojke, pazite! Da Julie nije slomila moje rezance, ništa se ne bi dogodilo. A sad smo svi u rezancima. Pa dobro, hajde da vidimo šta će biti dalje. A mogu li prvo da otvorim? Odlično! Opa! Imam kvadratnu čokoladu. Cool! Sad ću je podeliti na komadiće i pojesti. Pogledajte moje nokti. Arr! Šalim se. A neću vam ništa dati. Kako ukusno. A Mija, možeš nastaviti? Dobro. Ja sam dobila smrdljivi plavi sir. Odvratno. A zašto sam baš to dobila? Kako da ga jedem? Tako smrdi. Čak i smeće miriše prijatnije od ovog sira. Ok, probat ću malo. Fuj. O ne, Tina. Zašto si mi ga stavila u usta? Sad mi smrdi iz usta zbog tebe. A sad je moj red da skinem poklopac. Šta će biti ispod? O, to je chips Pringles. Cool. Šta? Da ti dam? Ne. Znam kako da nateram Julie da mi da čips. A Julie, stvarno hoćeš da probaš čips sa ljutom paprikom? Pogledaj. Julie, jesi li primetila da je čips ljut? Da, tako je mnogo bolje. Šta? Ti si me prevarila. Čips nije sa paprikom, već sa lukom. Vrati mi. Ja ću ga sama pojesti. O, ukusno. Moram odmah da pojedem sve što ima. Šta? Slomila si mi kul od čipsa. Ali nema veze. Već sam smislila drugu ideju. Napravit ću krug od čipsa. Ispalo odlično. Izgleda tako cool. Čak ne mogu da ga pojedem. Ali ga ni vama neću dati. Morat ću da probam moje umetničko delo. Jeste spremni? Onda otvorite istovremeno. O, Julie dobije Skittles bombone, a Tina žvaku Huba Buba, a mi je šargarepu. Hajde da počnemo sa Tinom. Neću ništa dati vama. Ovo je samo moje. Sad ću probati jednu žvakicu. Uhvatila sam. O, kako je ukusno. A vidim da vas moje veštine hvatanja hrane baš iznenađuju. Onda gledajte šta još mogu. Sad ću skinuti safom od sa žvaka i jednim pokretom ruke mogu pretvoriti to u konfete. Zar to nije cool? Hej, nemojte duvati moje konfete, a lepo svetlucaju na stolu. O, ostala mi je žvaka. Moram je brzo pojesti. Sve sam uhvatila, a sad ću naduvati balon. Ups, nije uspjelo. Hej, zašto se smijete odmah? Nema veze, pokušat ću ponovo. Nije uspjelo. Mija, nemoj mi se smijati. Sve mi je jasno. Sad ću napraviti najveći balon
kako bih odletela daleko od vas. Trenutak, još malo, hajde. O ne, prestani da se smeješ i jedi svoj Skittles. Sad ću odseći kraj pakovanja i probati bombone. Obožavam Skittles. Okrugla hrana je najbolja. Tako je ukusna i lepa. O da, želim da pojedem sve bombone. Čak imam i slamčicu. Evo je, kroz nju ste tako smešni. Šta? Mija želi bombone? I Tina hoće Skittles. Ja želim u svemir, pa šta sad? Ja vam ništa neću dati. Ovo je sve samo za mene. O, prelepo. Imam puna usta bombona. Jo, izgleda da nije trebalo da se smijem sa punim ustima. Julie, isprljala si devojke? Eto, smatraj da si ih častila. Sigurno im se dopalo. A brže pojedite sve bombone koje možete. O, Julie je provalila vašu lukovu taktiku. Ko je ostao? Mija? Hajde! Čekate šargarepa? Što si tako tužna? Hajde, jedi. Ti si naš zeka. Sami ste zečevi. Sad ću probati. Nije loše. Čak mi se i svidjela vaša šargarepa. Eto, sve sam pojela. Jo, nešto nije u redu. Nešto čudno se dešava sa mnom. Šta je bilo? O ne, šargarepa je bila prokleta. Sad sam strašni zec koji će vas pojesti. Ha, jeste se uplašili? To je bila šala.